Danas je Svetski dan informatike. Povodom toga postavili smo par pitanja prolaznicima. Postavit ćemo vam pitanja. Da li koristite računare? Da. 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 Ja sam do pre 2 godine koristila, sad u penzine. Za šta ih koristite? Pa za posao prevashodno i za plaćanje i bankinga i sve što treba privatno. Pa uglavnom za posao. Razne programe, Photoshop i te stvari. Za posao. Ja sam radila na fakultetu, koristila sam za neke takozvane naučne radove, za Excel i Word. Zašto to reći? Za programiranje. Programiranje, IT smer smo, igramo igrice i tako. Kada ste počeli? Pa ne znam, 10 godina recimo. Pre nekih 10 godina i više, mislim, kad su nam to uveli u posao. Da, kao promene. 15 godina. Čim ste se pojavili? Da. Davno, pa ne znam u koje godine, ali davno. Po negde u 6. razredu, tako nešto. 90 i neki, da. Ko vas je naučio? Sama. Sama, nažalost. Sama sam jedno leto sela, uzela onaj udžbenik, jedno leto pre 10 godina. Dok sam sama. Roditelji. Išla sam na kurs. Pa uz obuku neku same. Ja sam... Da li koristite veštačku inteligenciju? Poneki put. Delimično, da. Slabo. Da, da mi napiše sastav iz srpskog. Ne mogu, ne. To sam suviše stara, ja ću uskoro 70. Da li biste želeli da koristite veštačku inteligenciju? Za šta je koristite? Nešto želim, neku informaciju, da znam o čemu se radi, nešto da mi pojasne, onda tako kucam. Za projekte, pošto studiram arhitekturu, pa za to najviše. Pa isto za dizajniranje. Ko vas je naučio da koristite veštačku inteligenciju? Google. Pa da. Sama. Ovako sami smo zajedno. Da li smatrate da će za 10 godina svi koristiti veštačku inteligenciju? Za 10 godina? Da, veštačku inteligenciju, Pa, otprilike. pretpostavljam da. Pa mislim da će se mnogo više koristiti nego sada svakako. Pa mislim da hoće, ali ne bih volela. Vjerovatno, da i Ne. Ono je svi ovo, većina. Iskreno se nadam da hoće. Naravno da će svi koristiti. Da li smatrate da oni koji ne budu koristili, da li će se smatrati nepismeni? Pa ja smatram da ne mogu svi da koriste, ne mogu oni stariji ljudi i ne mogu naravno, ne bih preporučila onima ispod, šta ja znam, u nižim razredima osnovne škole, a svi drugi bi trebalo. Pa delimično, da. Pa zavisi kako koji, moja generacija sigurno neće, a mlađi verovatno da, ako ne budu išli u korak sa svojom generacijom. Ne mislim. Ne mislim. Ne mislim nepismeni, ali da će biti marginalizovani. Bolje čuli. Hvala vam puno. Molim. Da, to je to. Hvala vam. Doviđenja. U redu. Hvala vam puno. U redu, hvala vam puno. Hvala, doviđenja. U redu, hvala. Hvala puno. Ništa. Doviđenja. U redu, hvala vam puno. Nema na čemu. To je to, hvala vam najbolje.